Poštovani odbornici, dame i gospodo, sazvala sam konstitutivnu sednicu Skupštine opštine Aranđelovac u skladu sa ovlašćenjem na osnovu člana 65. zakona o lokalnim izborima, službeni glasnik Republike Srbije broj 14/2022. godinu. Pre svega, želim da čestitam svim prisutnima na izboru, a onima koji su bili u prethodnom sazivu, želim da zahvalim što su imali dobru saradnju sa mnom, jer od današnjeg dana prestaje moja funkcija, tako da možemo se pozdravimo. Stoga, na osnovu člana 66 Zakona o lokalnim izborima, konstitutivnom sednicom predsedava najstariji odbornik, a uvidom u podatke o izabranim odbornicima utvrđeno je da je to Milanka Vlajić, najstariji odbornik, rođena 15. avgusta 1951. godine, pa je pozivam da otvori i vodi konstitutivnu sednicu. Izvolite, koleginice. Poštovane kolege odbornici, pre nego što počnemo sa radom, ja kao najstariji odbornik dajem sebi za pravo da vam kažem još nekoliko reči. Danas je dan pobede nad fašizmom. Pitanje je jesmo li pobedili fašizam ili nas okružuje. Pa vas toga molim i pozivam da u budućem radu budemo saborni. I što rekao patrijarh Pavle, budimo ljudi. Možemo različito da mislimo, ali ne treba da se mrzimo, da se žestimo, da ostrašćeno govorimo, da jedni drugima podvaljujemo. Nas ubirali naši građani da što bolje uradimo i što više za našu opštinu. Eto, to je nešto što bi vam ja ovako privatno rekao. A sada ćemo da pređemo na rad. Meni je ovo prvi put, pa sad ako nešto pogrešim, vi mi oprostite, tu mi je sekretar. I tako, poštovani odbornici, dame i gospodo, otvaram konstitutivnu sednicu Skupštine opštine Aranđelovac. Na osnovu priloženih uverenja o izboru odbornika utvrđeno je da na sednici prisustvuje 41 odbornik od ukupno 41 odbornika, što znači da postoji kvorum za punovažan rad i odlučivanje Skupštine. Na osnovu člana 6 stava 2 poslovnika Skupština opština u radu će mi pomagati Milenko Jovanović, sekretar Skupštine u prethodnom sazivu. Za ovu sednicu predložen je dnevni red kao u pozivu za sednicu. To ste svi dobili i naravno znate. Molim da se izjasnimo o predloženom dnevnom redu. Pitam odbornike ko je za. Svi? 31. A 31? Dobro. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Potvrđivanje mandata odbornicima konstitutivne skupštine se vrši u skladu sa Zakonom o lokalnim izborima, Zakonom o lokalnoj samoupravi i odredbama statuta opštine, poslovnika Skupštine opštine. Član 66 Zakona o lokalnim izborima propisao je da o potvrđivanju mandata odbornika odlučuje Skupština na konstitutivnoj sednici, a u stavu 3 istog člana da o potvrđivanju mandata odbornika na osnovu izveštaja verifikacionog odbora Skupština odlučuje javnim glasanjem. Članom 9 poslovnika Skupština opštine Aranđelovac propisano je da predsedavajući predlaže sastav verifikacionog odbora koji ima tri člana, predlaže sa tri izborne liste koji su dobili najveći broj odborničkih mandata. U skladu sa izloženim, verifikacioni odbor treba da sačinjavaju po jedan odbornik sa izbornih lista Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve SNS, Ivica Dačić, premijer Srbije SPS i Milica Đuđević Stamenkovski, Srpska stranka, Zavetnici, pa za članove verifikacionog odbora u skladu sa obavljenim konsultacijama predlaže Desanku Milanov, Jelena
Miljković i Nada Tanasijević. Molim odbornike da se izjasne o sastavu verifikacionog odbora. Pitam odbornike ko je za. A 33. Znači, za je 33 odbornika. 41, nije 33. A, 41. Dobro, 41. E, dobro. Objavljujem pauzu od 10 minuta da verifikacioni odbor pripremi svoj izveštaj. To bi bilo to za sad. Uvid u uverenja o izboru odbornika Skupštine opštine Aranđelovac izdatih od opštinske izborne komisije i izveštaj opštinske izborne komisije i utvrdio da ne postoje zakonske smetnje za potvrđivanje mandata ni jednog odbornika. Predlažem da se potvrde mandati svim odbornicima kojima je opštinska izborna komisija izdala uverenje o izboru odbornika i to: Bojan Radović, Milosav Milojević, Marija Elez, Gordana Gajović, Miladin Jakovljević, Milan Jačimović, Desanka Milanov, Goran Blagojević, Ivko Nikolić, Slavica Manojlović, Predrag Vojinović, Mikica Vasić, Jelena Milivojević, Nevena Irić, Nikola Anić, Dušan Pešić, Darko Lučić, Jelena Živanović, Milanka Vlajić, Nemanja Zečević, Dušan Gavrilović, Jelena Miljković, Ognjen Zečević, Daliborka Trifunović, Ratko Nikolić, Nikola Obradović, Danijela Vulanović, Dragan Ranković, Nada Tanasijević, Darko Pavlović, Saša Simonović, Radiša Pavlović, Aleksandar Mirković, Milan Švabić, Nadežda Preković, Blagoje Grković, Slobodan Jaredić, Svetlana Rančić, Dejan Jovanović, Nenad Milivojević i Radosav Švabić. Čestitam odbornici. Nastavite, izvolite, predstavujući. Čestitam odbornicima. U skladu sa članom 66. Zakona o lokalnim izborima, potvrđivanje mandata odbornika na osnovu izveštaja da li me sada čujete? O potvrđivanju mandata odbornika na osnovu izveštaja verifikacionog odbora Skupština odlučuje javnim glasanjem. Pitam odbornike ko je za i naravno ko je protiv. I ko je suzdržan. Čekaj, blago. Pa svi su za, 41. 41. Da. Daj ćeš mi loku da napišem ovde 41. Taman. Šta kad može Bajden, možemo ja i Milenko. Prema tome, nemojte, molim vas. Poštovani odbornici, dame i gospodo, otvaram nastavak konstitutivne sednice Skupštine opštine Aranđelovac. Konstatujem da sednici prisustvuje odbornika 41 od ukupno 41 odbornika, čime su ispunjeni uslovi za punovažan rad i odlučivanje Skupštine. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Izbor predsednika i zamenika predsednika Skupštine opštine Aranđelovac. Članom 38 Zakona o lokalnoj samoupravi propisano je da se predsednik Skupštine na predlog najmanje jedne trećine odbornika bira iz reda odbornika na vreme od 4 godine tajnim glasanjem većinom glasova od ukupnog broja odbornika Skupštine opštine. Članom 15 Poslovnika Skupštine propisano je da se predlog kandidata za predsednika Skupštine podnosi predsedavajućem
u pismenom obliku za odgovore, sa odgovarajućim podacima. Je li mi neko predao? Konstatujem da ne postoji predlog. Konstatujem da ne postoji predlog kandidata za predsednika Skupštine, zato u skladu sa članom 95 Poslovnika Skupštine predlažem da se sednica održi za 15 dana, odnosno da se sednica nastavi 24.5.2022. godine, pitam, u 10 časova na istom mestu, naravno. Pitam odbornike ko je za. Može. Da vidimo šta ćemo sad. Navodim član 15. Mi imamo pravo na pauzu od 30 minuta da spremimo kandidaturu za predsednika Skupštine. I morali ste postupiti po tom članu. Ne znam, pitaću sekretara. Ja, koliko sam razumela iz materijala, to ste trebali da uradite pre. I da mi dostavite. Nismo dobili mandate, nije mogu niko da potpiše komu nije verifikovan mandat. Evo sekretara, on je pravnik. Ajde, Milenko, ti odlučuješ. Predlog kandidata za predsednika Skupštine podnosi predsedavajućem u pisanom obliku nakon potvrđivanja mandata odbornika. Radi pripreme predloga stava 1, predsedavajući može na predlog svakog odbornika kome je potvrđen mandat da odredi pauzu od najmanje u trajanju od 30 minuta. Odbornik može da utvrđuje u predlaganju samo jednog kandidata i tako dalje. Evo, zna predsednik da bivši da protumači poslovnik. Dobro. On zna. Pa vi dobacujete. Što da radim? Nije. Što treba da radim? Kažete da ne. Ne, okej, napravi pauzu, nije. Ništa, dajem pauzu od 30 minuta, ako je potrebno 30 minuta. Da, evo. Nastavljamo sa radom. Čekam da mi dostavite. Uredan predlog. Ovo je za predsjednika, ovo je za zamenika predsjednika. Ovo je Zečević. Koliko je potpisao? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ovdje je potpisao 13. 13 je potpisao. Nadežda Preković. Za nju je 14. Za predsednicu je 14 potpisali. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3. Jedan mi pali. Nema samo ovo, ima kandidat, ima dovoljno ovo za izlađa, ako nema razlika. Dobro, ne znači. Kako nam je pomagao ovo da je neko dira, da bi mi samo dobro možda. Znate šta, dobila sam materijal sa 13 potpisanih. Predlog za predsednicu je Nadica, tako beše, Preković, za potpredsednika
Sine, ja nisam pravnik, ja sam penzioner. I ne mogu da odlučim. Slobodno aplaudirajte. Na listi sam izabrao me narod koji vas, da bome. Ovo mi je treći mandat za vašu informaciju. E, konstatujem da samo nije uredan predlog dostavljen. Konstatujem da predlog nije uredno dostavljen. Poslovnik, po poslovnik glavi. Član 15. Predsedavajuća, molim vas, imate pravnika pored sebe, ne moraju ovi ostali da glume pravnik. Samo, gospodine predsedniče, sekretar Skupštine, koliko je potrebno potpisa za kandidaturu? Najmanje trećina. Pa koliko je trećina? 14. Kako 14? Izračunajte. Pa 13 nema. Pa 13,66666. Ljudi, da li je moguće, gospođo bivša predsednice Skupštine, da li je moguće da niste mogli da uredite poslovnik i da ovo stavite numerički, ili 13, ili 14, ili 15. Ne mogu odbornici da se dele. Dajem reč bivšoj predsednici, izvolite. Samo jedan sekund, biću kratak. Evo ovako, mi smo, ovo su potpisali svi odbornici sa opozicionih lista. Imamo načelno obećanje predsednika opštinskog odbora POKS-a da i on želi da potpiše. Obzirom na to da su sinoć imali do kasnog sastanak, nismo imali prilike da se vidimo. Molim da predsednik POKS-a ne pokaže svoju reč, nego da dođe da stavi ovde jedan potpis da bismo imali kandidata. Ako neće, ne želi ili ne sme, molim vas, ne možete vi da dobacujete gospodine predsedniče, bivši predsedniče opštine. Nemoj da ste toliko neuljubni. A ministar zdravlja, ili on dobacuje? Molim vas, neka izađe gospodin Radiša Pavlović, predsednik opštinskog odbora POKS-a, neka potpiše ili neka obrazloži zbog čega ne želi da potpiše. Gospodine, završena ne vaša diskusija. Šta je za... Ja sam predsednica ovog puta, konstatujem da ne postoji predlog... Gospodine, nama nedostaje 0,67, to je malo više od pola odbora. U skladu sa članom 95 poslovnika Skupštine predlažem da se sednica odloži za 15 dana, odnosno da se sednica nastavi 24.5.2022. godine. Pitam odbornike... A po kom zakonu? Daj me glasanje. Broj. Nije mesec. Može, 15 dana. Do mesec, može. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... Šta ti dobacuš? Šta ti pričaš, ti pravni? Šta ti dobacuš kad ja govorim? Ko si ti? Ko si ti dobacuš? Sa 23 glasa. Šta si, nauči? Uslovne odlaganje. Ko si ti da dobacuš, bre, kad ja govorim? Imaš da digneš dva prsta kad ja govorim? Jasno. Imaš da digneš dva prsta kad ja govorim? Halo, sa 23 glasa. Ajde, bre, šta mi on... Odloženo je... Pa mi on dobacuš, nema pojma života. Za 24.5.2022. godine. Pitajte pravnu službu.